uče sveštenici i ljudi koji idu za njima. Mogu da se spasu, ali neće. A oni koji hoće, neće moći. Kako je to sad? Tako, kako ćeš da se spasuješ, došla si u crkvu ili ti si došao u crkvu, a pop te uči na traške. Učite pogrešno zakonima Božijim. Ne može da se spasuješ. Idi koliko god da ćeš u crkvu, pričešljuj se svaki dan, tri puta. Nema ti spasenja, jer je to sve đavolu služba. Najveća gadost pred Bogom jeste jeres. Pogrešno učenje, to je ruganje živome Bogu. Sveti Agaton Veliki, kada su ga ružili i rekli da je lopov, da je lažov, da je bludnik, da je licemer, on je čutao. Kad su rekli da je retik, on je skočio i uhvatio čovjeka za grlo i teo da ga udavi. A monasi kažu, zašto to učini oče? Takve teške optužbe na tebe kažu i ti čutaše. A kada reče da si retik, ti skoči. Sve ono nije važno toliko. Ali ovo reći meni da sam ja neprijatelj Božji, najveći, a to je jeretik, najveći neprijatelj Božji, a ja 60 godina se ovdje mučim u pustinji zbog Boga i ljubavi prema njemu. Da budem prijatelj s njim, da ga privučem meni, da ovu žrtvu učinim za moga Boga i volim ga. A on kaže da ja sam najveći neprijatelj Božji. Vidite šta znači biti jeretik. To je najveći gad pred Bogom. Veći od ubice. Nema većega gada pred Bogom, najveći gresi su ništa u odnosu na bogohuljenje i učenje pogrešno. Zato oni ljudi koji to rade, kaže ako sveštenik uči pogrešno, ako se pokaje kasnije i još i da život svoj, da izgubi život, krv prolije, nemoće mu biti oprošten. Neće mu biti oprošten. Ni krvju ne može da opere to. Toliko je strašno biti jeretik. Ako si sveštenik. A danas sveštenici tako olako uče svoje učenje, a ne Hristovo. Mi imamo sve ustanovljeno, sve prečišćeno i predano nama. Mi samo da držimo bez ikakve muke ono što treba, samo da se s ljubavlju trudimo da ispunjamo to što su nam ostavili svetitelji Božiji i apostoli, koje je Hristos sve utvrdio i potvrdio Duhom Svetim kroz 7 sabora. A mi danas ludujemo u crkvi Hristovoj i pravimo se pametniji i od Boga i od svetaca. I uvodimo nešto svoje ljudsko i to je najveći grah pred Bogom. Neka ovo današnje evanđelje i ovaj svetitelj današnji Pantelemon i ohridski Naum, koga mi slavimo danas, neka oni pomognu svima nama da mi očuvamo našu veru koju smo primili i da se nikada ne posumnjamo da ne bismo počeli da tonemo kao Petar, pa moramo da vapimo, Gospode, spasavaj i pobjegoče. Neka vas sve Bog blagoslovi i sveti Pantelemon.